promovišemo vrednosti vaše zajednice i da iskažemo brigu lokalne samouprave koju zajedno sa vama pružamo vama kao korisnicima ovog udruženja i članovima vaših porodica. Jedno od najbrojnijih udruženja, prepoznato i na lokalnom i na nacionalnom nivou, a to je upravo jedna od misija Svetske federacije gluvih koja je osnovana davne 1951. godine. Od 1958. se zvanično 133 zemlje u svetu obeležava i ovaj dan i ova nedelja i 23. septembar koji je dan znakovnog jezika kao uvod u čitavu ovu nedelju, upravo iz razloga da se javnosti, političarima, donosiocima odluka, ali i običnom čoveku, malom sugrađaninu, stavi do znanja da postoje male zajednice koje jako puno čine za svoje korisnike, a vi ste upravo jedna takva mala zajednica. Srdačnih, vrednih, dobrih ljudi, širokog srca, koja tako dobro čuje i osluškuje potrebe svojih korisnika. Toliko dobro da ste prepoznati na nacionalnom nivou, a grad zdušno pruža ruku podrške i nastavlja vaše aktivnosti, promovišući upravo ono što vi želite da pokažete, da gluve osobe mogu sve kao i čujuće osobe.